Imate 15 sekundi da mi nađete rock band, da mi otpevaju špicu. U redu. Primljeno. Da li osjećaš, vidiš, čuješ ti to? Na TV-u sve je skroz opušteno. Ludaci sa zelenog polja i jula, zaledit će ti sad 5-6 čula. Nova emisija upravo počinje, zato se komoto zavalite u stolice. Kocka i šišak jer sve je dopušteno dok vi gledate maksimalno opušteno. Ovo je sve samo za te. Maksimalno opušteno 5. Poštovani gledaoci, dobro veče. Nije ovo veče kao svako veče, ovo je posebno veče. Zašto? Ljudi, kakvu pevačinu imam preko puta mene? Žena sa nebrojeno hitova, tako ima i prezime. Kada je muzika u kojoj jako dobro pliva u pitanju. I konačno, posle dosta godina izdala CD, ali nije ni morala da izdaje CD realno, jer se njene pesme sve slušaju, nije bitno da li ih je snimila 90-ih, 2000-ih. Međutim, kad vam budu fanovi njeni objasnili ko je u pitanju, onda će i vama biti sve mnogo jasnije, tako da predlažem i savjetujem vam da u narednih sat vremena budete uz vaš ekran i vi, gospođo, koje pravite večeru sad za možda svoje ukućene, da i vi, gospodine, koji gledate, nema prava ekskluziva. Mnogo je, volite sigurno i ajde fanovi. Jedna od top pevačica. Velika zvezda. Održala je mnogo koncerata. Sjajan glas. Izdala novi CD. Ima mnogo hitova. Mira Škorić. Da, sad je sve jasno. Najbolji marketinški trik ikada. Velika istina, mi volimo Miru Škorić. Miro, da, dobrodošla. Da. Bolje te našla. Drago mi je što sam večera sa tobom i sa, naravno, svim gledaocima najgledanije televizije, koliko da. Znam. Da li sam ja bio u pravu? Čak i tvoje emisije, mogu ti reći. Gledaju neko. Pa ja uvijek, evo, ja želim da pozivim ova tri moje gledalaca redovno. Pa, nije tri, boga mi, ali zaista ti se gleda emisija i ja sam sa velikim zadovoljstvom, pošto ja ipak nekako biram. Nije važno televizija, i televizije biram, ali emisije biram, voditelje biram, jednostavno može mi se, znaš. Tako si u mogućnosti. Da, tako da. Tako da ti si jako, jako gledan i imaš onako puno, puno obožavateljki, obožavatelja i tako dalje, i tako dalje. Ali dobro, neću te hvalim toliko, To si sad osjećala dužnom zato što sam ti ja to hvala. Stvarno jeste tako. Ne kažu ovi sad kući, a ovo dvoje što se hvale. Da, fenomenalno, definitivno. Evo, ja i tebi sam rekao privatno. Ne, moram, dragi gledalci, da kažem, radim oko 100 godina, na terenu sam radio par puta sa njom, a u studiju mi je prvi put. Nema ko nije gost u emisiji Maksimalno opušteno. Mogao sam i Putina da zovem onako uz tebe. Svi bi ti došli, pa, da. Pa nije da ja nisam htjela da dođem, to je možda pogrešna interpretacija tvoja, ne. Jednostavno nije se desio povod, a povod je sada je povod. Povod nije bio single ovako onako, ne znam, od 2005. najavljujem CD uskoro. Sada je 2013. maj mjesec. Album je trebao da izađe početkom januara, odmah posle praznika. Pa nije. E sada da ne dužim, uglavnom krčkalo se to dugo. Imala sam dosta porodičnih nekih u porodici zdravstvenih problema sa ocem. I znaš, kada je bolest u pitanju, onda zaista ja sam rak emotivac, jednostavno nije mi do pevanja i potpuno sam se posvetila porodici, povukla se maksimalno i trudila se da sve bude u najboljem redu. E sad, pošto je sve, hvala dragom Bogu, sve u najboljem redu, sad sam se zaista, ono što najviše mrzim, ali moram, iz prostog razloga da ispromovišem album koji zaista to zaslužuje. Da. Definitivno, od prvog momenta kada si se pojavila, kažu, za estradu je bitno da li imaš harizmu,
da li ne? To te negde klasifikuje. Ti dalje si u prvih, da kažem, 10, 5 pevača, nebitno u svakom slučaju kada su ajde pevačice u pitanju, odgovornost. Snimila si novi album, e sad ti spadaš opet u grupu pevača, nije bitno da li si pesmu snimila 92. 99. 2005. pesme se jednako slušaju i dan danas, da kažem hitovi za sva vremena. E sad, po kom principu si birala i sad je definitivno pred tobom bio jak zadatak da ti opravdaš svoje ime i prezime koje je de facto značajno na estradnoj sceni? Pa ja se nisam bazirala da biram pesme tipa ovo je hit ili pratiti sad trendove, vidim sad ponovno neki dance, taj dance smo... Ta neka moja generacija, Dragana, Ceca, ne znam ko još sve, taj den smo mi nekih 90-ih još, sada vidim da je to ponovo nešto aktuelno, DJ-evi, na sceni, haos, ludilo. Ja ne, ja sam se bazirala da to bude generalno kvalitet, pre svega kvalitetni tekstovi, za to je najzaslužnija otprilike Vesna Petković, žena koja je obeležila moju karijeru, koja je, mislim, sada bih krenula da nabrojem pesme, ali samo da kažemo, recimo, eto, Manastir. Da. Manastirska vrata, nizvene mi tiho tečeš, koga da ljubim posle tebe, ne daj me majko, rodit ću ti sina, ma, mislim. Vesna je neko ko zna da jednostavno nađe jednu meru za mene, ona tačno zna šta ja ne bi pevala, šta bih i tako dalje. Zlaja Timotić, moj stari saradnik, neko sa kim sam krenula uopšte, znači 90-ih, gde smo mi potpuno promenili i zvuk i muziku i aranžmane i sve, gde su nas svi s početka, svi su bili šokirani. A dobro, ti si de facto nosila tu rock'n'roll energiju. Jesam, da. Zla je napravio tako tih nekih par pesama, eto, od Otkači koje dan danas živi, potpuno sa tim aranžmanima nešto potpuno sasvim novo i dan danas kada se pusti ta produkcija to zvuči kao da je snimljeno danas. Bravo. Tako da u principu opet skrenula sam s teme, bazirala sam se da budu kvalitetne pesme, da se ljudima dopadne, jednostavno da ima 11 pesama, rekla sam Zlaja, Vesna Petković, Steva Simeunović po prvi put sa dve numere. Mi smo veliki prijatelji, ali eto, desila se situacija da nikada nismo sarađivali i ja sam jako zadovoljna sa njegovim učešćem na CD-u. Zatim, Miloš Matejić Milton, on je radio Dno u moje čaši, pesma je otprilike izazvala baš velike reakcije, ljudima se mnogo dopada, ali za moj rođendan, to je Steva Simeunović i Dejan Abadić, je prosto, vidim da je potpuna euforija i naravno da mi je koja manje, pesma je potpuno, ne postoji osoba koja se ta pesma ne dopada. To ćemo nešto kasnije pričamo o toj pesmi, da mi je koja manje, boga mi u emisiji se ovdje pričalo i Vesna Zmijanac kad je bila, pa ćeš mi reći kome je nuđena, no moram, evo Zlaja, ako ovako maše, ne znači da nas voli, znači da trebamo krenemo sa vreme polovama, definitivno. Ćemo sada iskomentarišemo tebe, tvoj styling, tvoje neko gledanje karijere, šta misliš, da li bi nešto mogla drugačije, da li je to sve otišlo pravim putem, pa molim režiju da pusti vreme. Mire Škorić. E, ovo mi sam ti pričao. Rock and roll i na sceni uvijek. I ti slobodno, Miro, prokomentariši kako si zadovoljno. Ma ne, pa naravno. Ali čak ti je glas ostao isti. Slobodno komentariš. Sad komentarišemo, da? Pa znaš, mislim, šta sad da ti kažem? Pogledaj heavy metal band iza mene, moj styling, dobro sad, styling je malo presmešan za današnje vreme, ali ovo je jedna dvojka koju je Zlaja radio i Vesna Petković. Ovo je dvojka, ali... Tako da... Balada o vojniku. Da, pesma je dan danas i slušana i voljena. Bože, koliko sam matora. Gde si matora, izgledaš bolje nego ikad, čoveče. Za tebe stalo vreme, ženo, Miro Škorić. Jaj. U
očuvala si se dosta u tom smislu. U smislu da ne znam koliko vodiš računa o sebi, ali stvarno... Pa koliko stignem, stvarno koliko stignem. Ne posvećujem ništa posebno. Gen mladolik kriv za to. Dobar gen. Dobar lički gen, da. I čini mi se da si ranije imala mnogo više balada. Sećamo se i Straha od ljubavi, koja je isto i sva čuda da se dogode. Isto nam je tuda, pa jeste, da, jeste. Službi ljubavi. Ali nekako, pa dobro, i tako si pao u očima mojim, i ona negde spada isto u neku baladu. Ista nam je tuga, ima dosta, oči moje ponosite, ali generalno ne mogu sve pesme da isplivaju, znaš, tako da. Ali ova pesma sigurno je i dan danas rado slušana, to znam. Ovo je legendarno, da. Ovo je lansiranje broj jedan. Ovo je stvarno legendarno. Ceo taj album su pratili dobri spotovi, dobre pesme i mislim da tad je bilo 12 pesama, 12 hitova si imao. Jeste. Bravo. Jeste, jednostavno pesma po pesma. Prvo su ljudi komentarisali da to nema veze sa mozgom, da smo mi potpuno, čime se mi bavimo. Međutim, kada je krenula, naravno, prvo je krenula otkači i onda su krenule zaista ozbiljne pesme. Ne daj me majko, Manastir je, mislim, dan danas. Mislim da ta pesma ulazi u antologiju, da ne mi progovore. Tanana Milena. Pa ne, ali prosto sve pesme, jednostavno jedna za drugom je išla i kao da je to nekada rekao, neko bi se trudio da te pesme rasporedi na neke albume, ali eto, tako se desilo. Da, ovo je Karta tuge. E, tu si furala neke perike. Tu je perika, tu je neka promjena onako. Mislim, ja sam generalno nešto kao slušala stiliste, ali nekada i nisam, mene baš briga. Ako se meni nešto sviđa, ja ću obući. Ako mi se ne sviđa, ma nema šanse. Da, i ova Karta tuge je isto bila veliki hit. S albuma Rodit ću ti sina, je li tako? Da. Pratim često. Da. Ovo je Južna pruga, da. Da, na ovom albumu si već krenula da ispoljavaš neku agresiju i malo neke tekstove koje nisu baš onako uobičajni bili za tebe. Do tada si ljubav, da li si se ženo razočarala, to može, pa ćeš oboje da ležiš i tako te varijante. Crna kosa je tu bila, je li tako? Da, kosa crna, da. Pa dobro, oboje ću da odležim, to je, ja ne znam koje to godine. Izde album poslovu. Neke pesme su nekada, evo su radili Futa i Marina, neke pesme su mi onako bile i nametnute i neke pesme, čak mi je žao što sam snimila, ali uglavnom sve što sam snimila sam definitivno negde i ponosna i ono što mi je najvažnije, pesme su ostale i na svojim nastupima. I baš te briga, da. Mogu da pevam prosto 3-4 sata samo svoje pesme, a u principu ono što je najvažnije, najmanje volim da pevam svoje pesme. Uvijek volim da ubacim neku Breninu, Dragane Mirković, Cecinu, Ane Bekute, jednostavno ono sve što i tu u principu te neke stare jednostavno doživljavaju reinkarnaciju. Znači to je prosto ludilo kada se zapevaju neke stare pesme. Ok, a nešto što definitivno ja tipujem, pošto mi Vesna Petković čim si snimila, poslala tu pesmu, i to je prvo nešto što sam ja čuo sa tog albuma, da mi je koja manja. Pa predlažem da bude potpuno premjera na DM sat ovog momenta u emisiji, maksimalno opušteno. Obratite pažnju na pesmu, pa ćemo pričamo o njoj. Ne u vatru,
snađe ono čega si se uvek bojao. Ja sam nepročitana knjiga, krvarim po svakoj stranici, već su mi dušu razbili, al volim još po navici. Da mi je koja manje, pa da poludim kao žena, da te zagrlim jako, a ne kao uspomena. Da mi je koja manje i da me duge puste, da mi još jednom zaparaš kožu, pa makar dane brojala na prste. Jer moje je sutra, moja kazna, kada se probudim trezna i prazna. Pa kaži, jel to ljubav ili nije, kako da najsad zamrznem emocije. Da mi je koja manje, pa da poludim kao žena, da te zagrlim jako, a ne kao uspomena. Da mi je koja manje i da me duge puste, da mi još jednom zaparaš kožu, pa makar dane brojala na prste. Zaparaš kožu, pa makar dane brojala na prste. Maksimalno opušteno 5. Dobro, da mi je koja manje. Da. E sad, Vesna Zmijanac je pričala o emisiji da ona nešto odbila tu pesmu, da nije htela, si, to je pevala u Survivor i ta pesma, da. Pa ne, nažalost, stvarno nažalost. Jer ja sam, ovaj, baš kad je bila Vesna, Vesnu inače kao dugogodišnju koleginicu i kao jedan fenomenalan vokal, jako cenim i poštujem, prosto sam se iznenadila kada je izjavila da neće snimiti ovu pesmu. Zato što sam, kada je bila u Survivoru, znači gledala, ovaj, gledala sam Survivor inače, i bilo mi to zanimljivo, i kada je otpevala te neke prve početne stihove, ja sam se tad naježila. Ovaj, ja sam jedva čekala da zapravo Vesna snimi tu pesmu. I kada je Vesna izjavila neće snimiti pesmu, Vesna Petković i Aleksandar Kobac su meni ponudili tu pesmu, jer tu pesmu u svakom slučaju, tako su rekli, ne bi dali bilo kome. I meni je žao. Meni je iskreno žao što Vesna, jer Vesna ima posebnu jednu energiju i ja Vesnu mnogo volim kao pevača i ja Vesine pesme mnogo rado pevam i ona je žena legenda, ali sada sam ponosna što je moja pesma, zato što sada doživljava
znači prosto najpozitivnije moguće komentare, tako da... Dobro, u svakom slučaju marketinški je bila dobro ispraćena pesma i pre nego što Iko snimio, tako da to je onako kao jako dobar plus i definitivno to je što smo svi jedva čekali. Kao, aha, pa, znaš, ono kao, pa u principu, ako misliš i aludiraš da postoji neka svađa ili nešto... Ne, kažem da se pričalo o pesmi, a niko je nije čuo u krajem slučaju u finalnoj izvedbi. Kažem opet šteta jer isto je to, pošto Vesna i ja imamo tu neku zajedničku energiju kada je interpretacija u pitanju, podjednako bi je isto otpevala, ali opet kažem, ja sam sad ponosna što je pesma moja i što zaista nailazi na jedan savršen prijem kod publike. Ono kao, možda malo nije prikladno za tebe, kao da ti je koja manje, ti imaš svega 23 godine, da, a ti je koja ja manje, imam, onda 19 i da, to da, 22 plus 22. Da, pa na pola, idemo, da. Talimo se, da. E, imam jedno iznenađenje za tebe, halo. Halo. Jesi tu, druže, prijatelju, brate? Dobro veče. Da. E, ja sam tvog neprijatelja pozvao ovdje da mi kaže neke najružnije stvari o tebi. Ja, pa ja sam prepoznala glas odmah. To je moj mili Slobica. Slobodan, dakle šta je on tebi? On je administrator, on je PR. On je PR, administrator, moja Slobodan porodica, marketing. Moj prijatelj, moja duša, moje sve. Slobo. Jesi ti čuo šta je rekao Miro Škorić u prozoru? Jesam, čuo sam i ja iako to znam, uvek se oduševim kada čujem to iznova. Da, a što? Zato što je to zaista tako. Dobro, evo ti si... Samo moram ti prekinem, znači, Sloba je neko ko, mislim, sad na stranu to prijateljstvo, to što smo kućni prijatelji i tako dalje, koji je sve vreme bio uz mene, uz sve te neke teške momente, koji mi je onako davao snagu. Dok je on isto završao, pošto je on jako jedan obrazovan dečko, završio je fakultet i magistrirao i tako dalje, on je stvarno jedan moj ponos, ali hoću da kažem da je on mene negde uvek onako uzdizao, pomagao mi da istrajem, da u svim nekim tim krizama dok nije izašao taj CD. Da. I sada dok se, pošto sam tražila zaista ekskluzivno ekskluzivan omot CD-a i tu me je Sloba moj tešio, tako naravno. da vidimo se srce, sigurno ovih dana ću doći do tebe i do tvojih učačak da donesem onako poseban jedan primjerak CD-a jer si ti otprilike mnogo zaslužan za sve što radiš za mene. Čekamo te raširenih ruka kao i uvek. E, da. Super. Dok vi širite ruke, ja hoću da te pitam ovako jednu stvar. Mira Škorić privatno, svi znamo onako da je Mira super u medijima, da se onako predstavlja na mogući način. Pa jeste, pa nisam mislim, ja baš nešto omiljena. Zna, jesi. Pa nisam ja nešto baš omiljena. A odmerena si, u smislu kad gostuješ tako i hoću. Ali hoću da čujem koje su njene loše strane, recimo kako je kad poludi, kako je kad je besna, to me jako loži da čujem. Pa kad ne bih mogao da mnogo nešto otkrivam, samo mogu reći da je Miro u privatnom životu isto kao i na sceni i u javnom životu. Znači jedan veliki čovjek, jedan veliki borac, žena koja ima dušu, mozak, osjećanja, emocije kao planeta. Ma ona čoveče, voli, prijatelj si. Ona je žena, tako da ne bih ja tu ništa mogao da izvojim posebno. Kad je ljuta, nikad nije ljuta bez razloga, znači uvijek se kad postoji neki problem i uvijek nastoji da ga reši što pre kako bi izašla iz tog nekog lošeg i negativnog stanja. Dobro, tako svi radimo, čovječe, pitam za njenu reakciju, kako je, sad je se desi nešto loše i ona poludi onako u momentu, šta je to što ona uradi, razumeš? Da li opsuje, da li histeriše? Pa naravno da opsuje. Pa živ sam čovek. Naravno, žive čovek i sam... Uvijek kad se javi taj neki problem ili taj neka frka, naravno da svi mi loše odreagujemo, živi smo ljudi, ali kažem uvijek nastoji da reši te probleme. Vidim, ja kudi da ja izabrao prijatelja, on ne sme, ti si njima strah u kosti izgleda nastavila. Ma nije, stvarno, verovatno da je ne znate privatno, a kad bi upoznali privatno i provodili dane sa njom i družili se, totalno bi se stvorili neku drugu sliku o njoj. Da, koliko je emotivno? Pa emotivna je poprilično, ali imaju tu neke faze kada je ona emotivna, zbog koga, zbog čega i to je to. Pa pričamo o emocijama prema muškarcu nekom.
Pa samo ću vam reći da je voli i da je voljena žena. Toliko je tome. Pa tako i izgleda, Slobo, pravo da ti kažem. Izgleda kao milion dolara. Slobice moj. E, Slobo, ajde za kraj, reci mi, postoji neko pitanje koje nikad nisi imao hrabrosti da postaviš privatno, što bi interesovalo možda naše gledalce onako. Sad ti ne može ništa, telefonski si, ti si u Čačku, a ne ovdje u Požarevcu, tako da ne verujem da će sad u kola posebno baš da ide. Sve što ja u kola pa ću. Zadnji voz za Čačak, da. Doći će Slobo kod mene. Da li bih je nešto pitao, pa pošto smo mi iskreni uvek i jedno drugom uvek kažemo šta mislimo i pozitivno i negativno i saradici smo dugi niz godina, pitao bih jedino da bi mogla da nađe neku priliku da se oženim u Beogradu ili van Beograda, da mi nađe neku lepu djevojku. Opa, ništa, evo sad će da mi raditi. Da budemo bliži, jel tako Slobo? Tako je. Tako je, da pa ti ja udam u Beograd. Što da ne? Veliki pozdrav za tebe, Slobek. Sad se vidimo na promocijama, na ovim sad snimanjima, pošto dolaziš kod mene u goste, naravno. Kući imamo dosta posla, što se tiče promocije, CD-a i svega toga, tako da ništa, moraš malo da sam sebe pokreneš. Znači, ti si toliko sposoban, pravo, lep si, dečko. Mislim da ćeš šarmirati neku devojku. Evo, ako može, recimo, evo, pošto idu poruke kad se devojke jave, pa ti čitaj pa zapisaj brojeve, pa da razmijeni teme, mes, adujte se na Facebooku, pratite se. Samo, ako mogu da iskoristim priliku da kažem par reči miri da uputim lično. Pa naravno da ne možeš. Samo da sam mnogo srećan što sam deo njenog života i privatno i što sam saradnik i da je kažem da ću je voljeti do kraja svog života i neću nikada dozvoliti da sva ta ljubav nestane. Već ću iz dana u dan nastojati da to utvrđujem kao kineski zid. Ne može nikada da nestane i niko ne može da nas poremeti i to je zaista zauvek. Volim te puno, jesi ti te zaslužila. I ja tebe. Pozdravi puno roditelje, porodicu, sve, ljubim te pa se čujemo i vidimo u Beogradu. Ljubim ja vas, uživajte, prijatno. Hvala ti. E, dobro, pošto Sloba nije htio da mi kaže, ajde da pozovemo novine iz žute štampe, novinari, pripremite se. Šalim se, naravno, Miro. Ma slobodno, ja nemam problem, ali sad kad si rekao ja sam nešto omiljena, pa mislim nisam baš nešto omiljena. Ja nisam bila razumela, nešto pošteđena. Bre, ne, da ti kažem, nisam pošteđena nešto bila, ne znam ti kako. Nisam pričao o pisanim medijima. Aha. Nego nekako kad gosteš tako intervju, kažem onda je strada se uvijek u najlepšem mogućem svetlu, kao pošto je normalno, ne mogu ja sad izađe pa se glupiram. Pa a dobro, ja sam otvorena, iskrena i okej, ali... Ženo, ti imaš tako jednu pesmu koju zove Medaljon. Da. Prošli put si trebala dođeš da ovo ispoštuješ promociju, međutim frka, panika, pa eto sam. Ne, izašao je, ja se sada javno izvinjavam celoj televiziji i celoj organizaciji i mojim prijateljima Dragani i Toniju. Ja sam završila na infuziji iz čista mira sa mnogo visokom temperaturom i to je bukvalno, znači, bukvalno sat pred polazak bilo. Tako da... još jedan put do neba se izvinjavam i tu sam da nadoknadim sve što bude trebalo. Ok, dovoljno će biti za početak da čujemo te medalje, može? Kako da ne?
da odeš i da me ubiješ. Ja sam ti medaljom što nosiš na vratu, dok se još za njom valjaš po blatu. A bila sam ti sve, mirna ko janje, što bolja bila ja ti voleo manje. Sad nemam te, nemam, a volim oprosti, volim i za tobom sledila kosti. Moj si čovek, znaj moj tak i moje sve, ali još je život tvoj, negde tu kraj nje. Ali još je život tvoj, negde tu kraj nje. Valjaš po blatu, a bila sam ti sve, mirna ko janje, što bolja bila ja ti voleo manje. Sad nemam te, nemam, a volim oprosti, volim i za tobom sledila kosti. Moj si čovek, znaj moj tak i moje sve, ali još je život tvoj, negde tu kraj nje. Ali još je život tvoj, negde tu kraj nje. Maksimalno opušteno 5. Da, ovo blato, to ja sve, ja sam iluzionista, čovječe, ja odmah, znaš, onako, on se valja s njom po blatu, a tebe nosi kao medaljon na vrat, znaš. A bila sam janje, mirna ko janje, da. Što bolja bila ja, on voleo manje. Pa to je generalno u životu tako, to je radio ovaj, to je radila Vesna Petković, Dušan Bačić i Bojan Dragojević i ovaj, meni se strašno to dopalo. Taj deo, znači zbog svega, zbog tog jednog dela sam prosto ovaj, uzela tu pesmu. Dobro, koliko si proživljavala ti tako neke ono kao burne veze? Kako si uvezano? Pa agresivno. Pa da, pa fino, pa vidi. Što temperamenti govori. Da. Da, je li ono kao si posesivna ljubavna osoba, morate pitati? Pa čovek ako voli, pa mora da poseduje tu dozu jedne ljubomore. Mislim da to nije ništa strašno, tako da... Šta kule meni? Jesam, što ljubomorna sam žena, ali ne, nikako preterano. Tako da sve što je normalno, to je okej. Okay. Da. A sada da sam neka patologija, nisam. Nisi, a nisam. I Nadja u emotivnim odnosima? Pa, mogu da se zainatim i jako je pogrešno i znam 100% da je pogrešno, ali zacrtam i to mora bude tako. U pogledu... To me dosta možda i koštalo neke stvari u životu, ali dobro, o tom potom. Dobro, gledalo moje, da te ja pitam sad, da li si raspoložena za pitanje novinara? Uvek. Da, evo, moja koleginica sa DM sata, Tijana, ti je postavila dva pitanja, pa Tijano, da li se čujemo i pitaj Miru par stvari. Ja ću na kratko da prekinem ovo vaše maksimalno opuštanje i da pozdravim najboljeg i najlepšeg čoveka na planeti, bar po njegovom mišljenju, i naravno Miru Škorić. Miru, imam dva pitanja za tebe. Prvo bi bilo kako planiraš da provedeš predstojeće leto, a drugo pitanje je koja ti je omiljena pesma, a da je nisi ti lično otpevala? Tijana je zlatna. Ja, pa, divno. Da, ovo je najbolje bilo sad ovo da, ovaj, da je Stevica ovaj, najlepši to, da, najbolji istimo. Voditelj i sve. Sve. Pa, draga Tijana, reći ću ti iskreno, nešto u zadnje vreme ništa ne planiram u životu, tako ni godišnji odmor, a promocija CD-a u toku, zakasnila sam, planirala sam i koncert u maju, i izlazak CD-a u januaru, i svašta nešto, i sve što planira čovek. Zaista, svako jutro kad se provodi, treba samo se pomoli i da kaže dobro, živ sam i zdrav sam, tako da ne planiram ništa izuzev tih nekih nastupa, promovisanja CD-a, snimanja spotova, ako Bog da, i eto to, to je neki moj plan. A sigurno da ću možda negde, ona, ako bude prilike, i ugrabim vremena, otići na odmor nekih par dana i to je sve što ja mogu. Ok, drugo pitanje je omiljena pesma da ti nisi otpevala, ja bih dodao, da li postoji još neka pesma koju ti je žao što ti nisi snimila? O, pa ima dosta pesama, stvarno. Dosta pesama. Mislim, ako kažem dosta pesama,
Eto, recimo, kad smo pričali o ovoj Kukavicu, sam recimo ja odbila, to je snimila Ceca. Žao mi što to nije moja pesma, ali sam ponosna što je i njena, naravno. Pa ima stvarno dosta pesama koje ja, znači, u redovnom repertoaru pevam. Da. Od Dragane Mirković, Kaže mi sunce moje, znači, ja tu baladu obožavam, eto. Obožavam, to zna i Dragana. Volim Od Ane Bekute Kralj ponoći i to bi volela da je moje. Eto, te tri ja bi bila stvarno da su moje, savršeno. E, moramo i da te pitam sad onako kao drugačiji imidž sada te prati. Definitivno si bila ona koja nije igrala na kartu. Tako me gledaš neprijatno, Miro, tako me, znaš kako pogledaš? Imaš te tako ne možeš bio dobro, zvaću ti tatu. Jo, tata. Slušaj, često da te pitam, nema me, na, evo, pa ja treba beneficirani radni staž, dovedu mi lepe žene ovde, ja dovedem, zovem i onda se zbunim potpuno, znaš, ali imaš taj pa ne, neki pogled. Pa ne, ja sam se, zahvaljujući, imate fenomenalnu ekipu, zaista, dajem sad stvarno, pre svega uvek izađem lepa iz studija, dođe mi da se tri dana ne umivam. Šminkerka me fenomenalno našminkala, onda frizerka vaša na DM satu mi je fantastično uvela kosicu. Moment, samo da kažem. Diamant je ali kad si ti rekao lepa žena, vidi, ja kad se probudim, ja se uplašim, ono tri puta se umijem i kažem dobro je, to sam ja, ali nema veze, odmah ide make-up, malo... Previše si skromna, znači ja sam rekao kao da si u kapsuli, nekoj čovječe... Pa ne, ja sam rekla u Velikom bratu svako jutro, Bože dragi, uplašit ćeš i ovo malo ljudi što te voli, a ne znajući da je kamera iznad lavaboa. I to su oni emitovali, to je stvarno hit, hitova, znači, to stvarno i mislim. Znači, stvarno nekada kada ustanem, prosto sebe ne prepoznam. I tako da sebe ne smatram, niti sada ne znam kakvom lepom ženom, niti, Bože, sačuvaj. Okej. Ja sam samo zahvalna što me vaša televizija ovako lepo ugostila, što imate divnu ekipu šminkera, frizera, jednostavno nisam imala... Slušaj, ženo, želim da te pitam, imaš novi imidž, prati, znači ono kao, ti si bila jedna od ovih pevača koja je uvijek bila i kad je trebala, možda se pokazuje onako kao do grla, tu su bile kožne jakne, potpuno rolke, znači ono, potpuno nisi ono pripadala tom... Pa valjda sad ono s godinama pa sam malo poludela. Da, i onda kao sad grudi nekako istakneš tako sve, a imaš, ne znam što si skrivala, razumeš? Pa ne, ovo je korset, ja sad ne znam šta, trebala sam da obučem košu i da se zakopčam. Ne. Ne, valjda to ide s godinama sad, valjda dolaze me mlade, pa moram malo da se pokažem da sam... Pa dobro, ti si to imala pa si imala, razumeš sad možeš... Pa šalim se, pa ne, ništa specijalno, ja ne pridajem pažnju tome. Ja mogu da izađem i u haljini, koje uopšte ne volim, najviše volim džins i generalno ceo komplet promocija će biti sa tako džinsom, kožom, korsetima, jaknicama, majčicama. Hvala ti. Znaš, kao nije se vidjela, pa nismo mogli mi gledati da ocenimo, znaš. Da. Sad kad smo vidjeli onako kao na televiziji sve to pa ima, znaš, to je sve okej. Da. A i moderno je. Da, gledaj me u oči, zato. Nemoj da ti pogled pada. Uzbilji se. E sad, definitivno pevač koji ima tvoju karijeru, svi se sećamo da si pravila po raznim halama koncerte, da su to hiljade i hiljade ljudi. Ne spominjemo beogradski koncert koji je legendaran, gde si napravila sa Zlajom i njegovim bendom, onako fenomenalnu atmosferu i postoje ti snimci na YouTube-u. E sad, da li misliš da si zrela onako za neki veliki prostor i za Beograd ponovo? Pa, iskreno, za to je neke, pošto sada arena je kao in, znači ja mislim da u areni nema ko nije, znači svi su nešto pevali u areni. Ja se stvarno zadovoljavam sa recimo Halom Pionir, sa recimo Tašom u Beogradu koji prima nekih 15.000, 10.000-15.000, nije ni bitno. Uopšte nije bitna cifra i 5.000 ljudi, da tih 5.000 ljudi dođe na moj solistički koncert da bude zadovoljna, ja ću biti zadovoljna. Ja nisam megaloman, i jednostavno ljudi koji me vole doći će i to je najvažnije. A u svakom slučaju koncert se planira već sada, naravno okasnila sam, a i sada je puno najavljenih koncerata i sada prosto nema ni prostora ni vremena za neki ni marketing, u toku su snimanja spotova, tako da jednostavno čekamo
septembar, oktobar, vidjet ćemo tačno, sada više neću ni da govorim kada će biti koncert, ali u svakom slučaju će biti puno iznenađenja, mnogo dobrog repertoara, mnogo dobrih pesama, mnogo dobrih gostiju, bit će malo drugačije od ovih koncerata koji se inače praktikuju kod nas. Uglavnom bit će pevački koncert, ono što je, i svirački, to je najbitnije. Can't wait, i can't wait da čujem i pesmu za tvoj rođendan ili ti za moj rođendan. Za moj rođendan. Rekao. Zanimljiv tekst, on tu opet ti nešto mutiš, on tamo pa ništa, ja ne mutim, on je hoštapler u pesmi, pa tako. Mislim, ono, ne znam što... Nema smisla, ali... Uvijek takvi ljudi postoje, uvijek se zapitam. Evo, sjajan tekst, u svakom slučaju, moram te pohvaliti. Steva Simonović. Okej. Noći sanjala, to je razlog što sam plakala. Iako sam na sve pristala, ipak bi te nešto pitala. Dušo moja, šta ćeš tu, kada nisi ti za nju? Sve što imaš s njom podeli i kod mene se preseli. Pa me daje jednu noć, jednu noć i jedan dan. Ne treba mi bolji poklon za moj rođendan. Nije lako, to sam shvatila, ja ti ništa nisam tražila. Sve razumem, jedno ne mogu, dušo moja, reci šta ćeš tu. Dušo moja, šta ćeš tu, kada nisi ti za nju? Sve što imaš s njom podeli i kod mene se preseli. Pa me daje jednu noć, jednu noć i jedan dan. Ne treba mi bolji poklon za moj rođendan. Nisam glupa ni malo, ali je tako ispalo. Jer ti slepo verujem, jer druge ne čujem. Ako već je ne voliš, zašto je ne ostaviš? Bar još jednom ponovo, objasni mi to. Dušo moja, šta ćeš tu, kada nisi ti za nju? Sve što imaš s njom podeli i kod mene se preseli. Pa me daje jednu noć, jednu noć i jedan dan. Ne treba mi bolji poklon za moj rođendan. Maksimalno opušteno 5. E, Miro, moram ti kažem nešto, ovaj, posle nekih pesama meni je jako teško da nastavim. Znaš, rođendan, tu sam jako emotivan, znaš, još malo pa ću pevam da mi je koja manje i tako. Dobro, ja već pevam, tako da, nije problem. Pa dobro, već je 23. Ja bih pevao da sam na tome, da. 22, pa onda plus 22, tako da... Ne znam, ja sam išao popravo iz matematike, pozivam ovog profesora Ćirić, tako ja ne znam da računam baš to sabiranje i oduzimanje mi ne ide, ali množim se savršeno. Odlič. Da se ne bi delio. Ništa, definitivno jako glasaško telo na socijalnim mrežama, definitivno si pevač koji ima svoje fanove, volete sve generacije
i ono... Pa dobro, ima i onih verovatno koji me ne vole. Pa o njima ne pričam, sad pričam. Pa dobro, nije važno. Obitno da su brojčani ovi koji te vole, te baš vole. Prvo ti kažem, zato te baš briga. A znaš šta je prokletstvo ovi koji te ne vole? Moraju prvo uvek da te slušaju, da te gledaju, da te ne bi voleli. I tako onda, znaš, moraju da te znaju. Ali vole recimo pesme, znaš, ne moraju mene da vole kao personu, ali vole moje pesme. Pa kad imaš hitove ko kuća, nije mi čudo. Nataša, Tanja i Marina, ćao cure. Ćao, ćao. Evo, one su devojke koje su poštovaoci tvog rada, lika, dela, muzike i svega ostaloga. Nataša, pitanje za tebe, zašto voliš Miru Škorić? Pa ovako, volim Miru Škorić zato što je uvek pozitivna, nasmijena i da kažem, bez dlaka na jeziku. Hvala. To je pravo. Da. Reci mi... Jednostavno, to je Mir. Ajde, postoji ovako, kako postavite pitanje? Nisam baš uvek ono nasmejena, znaš. Mogu dosta da budem ono i hronično ljuta, ali... To ti lepo stoji. Ali, da. Ono, to sve zavisi zapravo od nekog ličnog raspoloženja. Nismo svi... Nismo svi uvek raspoloženi... U vinklu. Pa ne možeš uvek da se smeješ. Ja se recimo ne smejem kad mi nije smešno. Pa vidi Beke Bekića, ja on se uvek smeje. On se uvek čovek smeje, to mu je prirodni dar. Da, ali u svakom slučaju hvala ti puno. Ok, Nataša, poslije pitanje Miri. Konkretno, s neba pa u rebra, 3-4 sata. Ajmo, nale. Gotovo. U tvojoj karijeri, vašoj karijeri. Ne moraš Beke. Nastup koji je bio nezaboravan za vas. Da li postoji? Pa mogu reći... Čekaj, ti si nekad nastupala ili... Da, jesam. Pa boga mi, nešto što je kao nešto svežije, ali je bilo fantastično, baš kad je Požarevac u pitanju, pevala sam Bambiland. Da, slušali smo. Da, i to je bilo kao, ma kakav koncert, koncert traje 2,5 sata. Ja sam bila na bini sa bendom 4 sata. I ja sam se super provela. I zapravo to je bio 7. na 8. jul, kada je meni i rođendan. Ja sam onda onako od srca baš pevala. Da. To mi je onako baš ostalo onako u sećanju i jednostavno mnogo je dobra publika bila i bio je fenomenalan prostor i bilo je naravno 1500-2000 ljudi, nešto baš je onako. Da. Okay. I od srca sam pevala, što je najvažnije. I ne samo svoje pesme, pevala sam i svojih kolega pesme, koleginice. Okay. Tanja, šta bi ti pitala Miru? Ja bih vas pitala... Hvala ti puno. Možeš, ovdje. Koji vam je najdraži duet do koji ste sada snimili? Pa imam puno dueta. Mislim, imam nekih neostvaranih još želja. Na ovom CD-u imam duet sa Oliver Twist bandom. Za njega radimo spot. Pesma se zove Ne žali zbog nas. Fenomenalna je pesma, fenomenalan je tekst. Njega ćemo promovisati neki drugi put. Pitala si me za nove? Da, i za stare. I za stare? Pa duet u karijeri. Ceca, Luka, Bebek. Pa, sa Željkom Bebekom otprilike mi je najdraži, zato što u tom periodu stvarno je bilo nemoguće da uopšte, zapravo Bebek je neko ko nije baš ništa sarađivao sa pevačima. Ja sam ipak pevač narodne muzike. Ali tu je Lukas, Dok ti u kafani piješ druže, Ne računaj na mene, Ceca i ja, Vesna Zmijanac, Brena, Muškarci, to je više onako parodična pesma, ali je fenomen. Dosta dueta sam ja snimila i evo kažem sada sa Oliver Twist bandom, za sada mi je ovaj najdraži, sad ovaj novi, zato što je možda najnoviji, pa mi se dopada, ali skroz je dobro i poklopile su nam se i boje glasova i Oliver Kostić, pevač, je fenomenalno doneo pesmu i meni se jako dopada. Dobro, čućemo, Marina. Želela da se pitam, kad ćete da održite vaš sledeći koncert i gde će to da bude? Pa ja se nadam da ću ponovo biti u Požarevcu na leto. Pošto sam sa vlasnicima diskoteke Madonna u kontaktu i sve, u svakom slučaju bit će promocija. Koncert će biti sigurno negde na jesen, solistički u Beogradu, tako da to se već negde sad onako planira.
Mislim, ne planira se u smislu, ne znam ti čega šta, nego jednostavno ideje neke pravimo kako će to biti drugačije nego svi ovi koncerti koji se inače održavaju. Znam da će biti dobar pevački koncert i svirački koncert. Sve sporedno, gosti i tako dalje, bit će baš onako, pravimo da bude nekih iznenađenja i radujem se jako. Bićemo tamo. Da. Nataša, šta još interesuje fanove? Kakav odnos imate sa ćerkom? Pošto ste vas tri tu negde, kao moja Milica, otprilike, ona je meni sad drugarica, otprilike. Mislim, trudim se da budem važan za strogu majku, ali imamo taj odnos da jednostavno sve rešavamo dogovorom, sve se dogovaramo. Milica je jedna posebna, stvarno osoba. Ne ono sad i vaše majke, sigurno tako vas lepe i pametne hvale, ali baš smo onako prave drugarice. Čak šta više, razmenjujemo garderobu. Mislim, ja krademo od nje. Da, ti si uvijek imala ono savršeno liniju. Pa dobro, sad manje više, ali... Čak si malo možda bila mršava za moj ukus kad si bila mlađa, ali... Da, sad, kad sam bila mlađa, da, pa jest. Da. Sa 44 godine, ja sam zadovoljna, ali u svakom slučaju... Jel bilo si onda, kao kad te vidim, onako mršavica u džinsu, u kožnim jaknama, totalno rock style? Pa dobro, da. Ne patim da budem uopšte ni, ono, ni mršava, ni zgodna, nije me briga uopšte. Bitno mi je da budem zadovoljna iznutra, zdrava pre svega i srećna, to je najvažnije. Definitivno, pa kažu za svaku zvezdu treba da ima kao za to, si karakterišu kao zvezda turbulenciju, u svakom smislu ti si ih Boga mi imala u životu po jedan dana kad budeš rešila. Dobro, zvezde su na nebu, mi smo svi ljudi, tako da to kad čujem zvezda, znači to nije mi dobro odmah. Misliš li da? Odmah sam za čašu vode, majke mi. Da, zvezda neko ko govori naš jezik ne zna ime Mira Škorić. I bilo što da sluša. Nemoj da se lažemo. Ne, pa nema veze. Tanja, evo sad mi je ispalo ovo, hemijski to znači istina, nisam viknuo. Tanja, pitaj nešto. Pa da li biste mogli da nam Da nam date 100 evra. Da nam imitirate neko. Opa. Pa ne znam koga bi mogla. Nešto po vašem izboru. Pa znaš šta, nešto sam... Možda bi mogla Nadu Obrić kao koleginicu, da ti kažem. Stevice, došla sam kod tebe da promovišem novu pjesmu i da ti kažem da si fantastičan voditelj, ali sam ja ipak Nada Obrić i bolja sam od tebe. Da. Pa nikad mi nije dala Nada kad je radila ovdje da sedem na onom fotelju, tako opet mi je ispalo skepticizam. Dođi da mi daš. Da, da, pozdrav za Nadu Obrić. Naša Nada Obrić, kraljica. Marina? Ja sam htjela da vas pitam, koja je vaša omiljena pesma ovako, koju biste izdvojili u vašoj karijeri? Sigurno ih ima dosta, ali... Ima ih, da. Pa pre svega Manastir, Strah od ljubavi, od tih starijih stvarno, to su pesme koje su antologija i njih mnogo volim. Miro? Molim? Imaš Strah od ljubavi? Razgovaram sa devojkama, s mojim drugaricama. Mi smo ipak fanovi. Fanovi, okej, fanovi, vama hvala puno. Miro? Hvala vam puno. Ja bih jako volio kad bi ti otpevala, recimo, nikad u životu nisi otpevala pesmu, recimo, onako, a da se zove, recimo, Dno u mojoj čaši. Sad ne znam da li ima neka pesma tog naziva na novom albumu, ali ako ima, ja ću ti biti večiti fan u životu, razumeš ono? Dno u mojoj čaši, a prošli su dani naši. Da. A čekaj, to malo alko pesma? Pa nije, to je kad je žena, mislim, zatekla situaciju, tipičnu za vas muškarce i utekuje... Uteku je našla malo u čaši i tako. E, morate pitati nešto, kao ono vaskrsle pesme, čujem po klubovima, ono šibaju, nebitno da li je Beograd, Novi Sad, Niš, Sarajevo, svi skidaju, ona pije. Da, ta pesma je potpuno isto sada, aktualno, sve ono kao se... Vaskrsla, kako ja kažem, ona pije. Naprimetila sam da devojke po tim klubovima piju bar-bar. Da, da. Kao muškarci, ali to je isto, znači, devojka se propila u pesmi zbog muškarca, tako da ste vi generalno krivci za tako te neke teme koje dajete Vesni Petković, Marini Tucaković i tako dalje. Onda nisi ja pristalica toga, znaš, kad piješ problemi jako dobro znaju da plivaju. Treba piti zadovoljstva, kao ja. Ne, onda kao. I naravno vodu. Ništa, Miro,
Šta ti kažem, nego izuzetno mi je bilo drago što si bila ovako, po prvi put smo povukli nogu, što bi se reklo. Meni je bilo izuzetna čast, pre svega, da budem kod tebe u emisiji, zato što znam da biraš goste i zato što znam da vaša televizija baš ne ugošćuje, jel tako? Svakoga. Svakoga, da. A ti posebno, i velika mi je, mislim da ćeš mi biti talija. Ja sam krenula tek sa promocijom, CD je izašao, ali mnogo sam srećna što sam baš bila kod tebe. Da, tebi hvala na ovoj velikoj ekskluzivi. Mada, znaš, ono, kao ti si možda tu, pošto sam te tako jurio godinama, znaš, one ribe koje ne mogu da se stignu, onda su uvek ono kao draže, znaš, pa kao, ajde Miro, kao, može, evo za mjesec dana, za pet mjeseci, za godinu dana. Uskoro. Boga mi, evo. Uskoro, da, od 2005. govorim uskoro, tako da to kod mene. Ok, za sam kraj rekli smo, odnovu moj čaš, ja ti želim i znam, pošto sam čuo dosta pesama sa albuma, će biti top i u svakom slučaju. Jeste pesma top, da. Neizbežna, Reggae dvojka, nije bila planirana, ali Miloš Matić je radio i Vesna Petković, ja kada sam je čula, jer obzirom da svaku dvojku koju sam snimila je bila hit. Ni zvene mi tiho tečeš, nisi mi sudbina, nisi mi rodbina, nisi mi sudbina, pa onda koga da ljubim posle tebe. Prosto sam ja nešto talična kada su te pesme u pitanju, ali ovo je stvarno nešto mnogo dobra pesma i tekst je dobar i jednostavno se ljudima dopada i baš su fenomenalne reakcije na nju. Evo, u to ime, CD je izašao pre dva dana. Otiđite do kioska da Music Shopa, kupite CD, jer zaista, ako je neko kvalitetan pevač, onda je zaista to Miraš Korić. U svakom slučaju, ja ti želim da ti ova emisija, Dejem Sat, naravno, tvoji fanovi koji su onako dobro isto povukli nogu, onako donesu sreću u promociji. Hvala puno vašoj televiziji, hvala gledalcima, ljubim vas puno i do skorog viđenja. Još si dno moj
mojoj čaši propast mog života. Ubija si me greota, još me tvoja seka plaši, još si dno u mojoj čaši. A prošli su dani naši. Maksimalno opušteno 5.